Miljan ima osjećaj za to šta ljudima stoji, šta bi ljudi trebali da nose, šta je nekako moderno i ukusno za nositi. Nekako, svaki put kada mi treba neki savjet, kad ne znam šta da obučem, onda znam da njega prvog mogu da zovem i da će mi on pomoći. On je bio i na Serbia Fashion Weeku i bio je i imali smo dve modne revije u sklopu škole, jednu za Noć muzeja, jednu za Dan grada Subotice. Ja sam se ponudila da mu pomognem, pošto je on tražio nekoga kao ko bi bio model. Koristio je različite materijale koji su bili stvarno zanimljivi i ljudima se svidjelo. Uglavnom je bilo žica, najlon i ova mreža plastična. To je bilo nešto najzanimljivije što sam mogao, to jest sa čim se dalo zapravo raditi. Ja mislim da je njegova poruka jasna s tim reciklažom, mislim ne moram o tome da pričam. Jako mi je drago ako mladi razmišljaju tako da ipak moramo nešto preduzeti da bi nešto sačuvali za budućnost. Pošto nije bilo samo moja revija sama za Noć muzeja, bili su izloženi naši drugi radovi i reprodukcije velikih slikara i gde smo nekako stali rame uz rame sa njima. Te je ovo bila neka naša pobjeda. Moda, možda sam tu ja krivac. Njegova majka je Kroačica i od nje na neki način naučio taj zanat. Od ranog djetinjstva sam ja šila uglavnom garderobu i uvek nešto drugačije da bude različito od druge dece. Nisam rekao ništa što bi moglo da znači, nisam našao onu pravu reč. I onda kasnije, već kad je sam došao do nekih ideja, onda je on tražio da mu po njegovom modelima šijem. S tim da je sad već sve teže i teže ispratiti njegove kreacije, ali trudim se. U detinjstvu sam voleo umjetnost također, ali to je tada više bilo iskazano kao crtanje. Neki flomasteri, boje, to je ono što smo počeli kroz osnovnu školu najviše i pre toga. I uvek sam tu nešto radio, crtao. U detinjstvu je Miljan crtao kao i svoje druga deca, nismo imali tako nešto u vidu. Međutim, te kasnije, negde 7., 8. razred, onda se pokazalo i nastavnik iz likovnog nam je skrenuo pažnju da eto ima talenta i da bi možda mogao nešto tako da upiše kasnije za srednju školu. U suštini, samo to interesovanje se probudilo negde u istoriji koje smo učili, umetnosti koje smo tada obrađivali, da kroz knjige, filmove, da nastavimo, ta fantazija nam se jako svidila pa smo nekako odlučili to da nastavimo da radimo. Malo ovo stopalo, malo povećaš, da, to malo povećaš. On mi je jedan od najboljih učenika koji hoće i da sluša šta kaže profesor. Plus, on ima i veliki talenat, što je pun pogodak. Moje afinitete u umjetnosti jeste to neko slikarstvo. To je ono najviše što mi leži, pored nekih drugih predmeta koje imamo. I u slikarstvu najviše volim akvarel, jer daje tu slobodu u nekoj lazurnosti, odnosno toj transparentnosti da je providan i može se raditi sloj preko sloja. Meni odgovara ta sloboda u njemu. Miljanov osjećaj za umetnost je specifičan u smislu da se ne bavi klasičnom umetnošću, ne bavi se realizmom u smislu crteža, slike, ne bavi se tradicionalnom umetnošću koju se bavi nečim što nije još viđeno, što je
što tek treba da se pronađe na neki način. On je doživao veliki napredak u crtanju. Znači, on je tu stigao i počeo je to ozbiljno da shvati, da nauči da meri, da vizira, to mi tako kažemo stručno, znači naučio je viziranje. To stvarno ne nauči svako dete. On je bio uporan i shvatio je kako treba vizirati i on je naučio da crta s time, jer crtanje se može naučiti, mislim, sa slikanjem se rodi čovek kao talenat, a crtati se može naučiti. Njegovi crteži su uvek sveži, uvek su sigurni, linije su jasne, kristalno čiste, što je skoro vrlo retko kod umetnika profesionalnih. Da, profesorica, njoj se zaista sviđaju ti radovi i meni se počinje sviđati. Ali ona nekako više to vidi bolje, završila je akademiju i ostalo, tako da verujem njoj na tome i preko nje počinjem da uviđam da je zapravo to i nekako valja. On baš napreduje u svim pogledima, ne samo što se tiče talenta, nego i sebe nadograđuje, jer je jako u toku sa svim događanjima u svetu, tako od njega uvek saznajem šta se događa, ne samo na svetu umetnosti, na polju umetnosti, nego i šire. Razne stvari koje se ne mogu smatrati tradicionalnom umetnošću, ali su definitivno umetnost, ispadaju u modernu umetnost. Mnogo mu više leži, mnogo ga više interesuje nego, da kažem, nešto što je slično renesansi, nešto što je slično realizmu i štafilinom slikarstvu. Mislim, niko od nas nije umetnik trenutno. Mi jednostavno učimo neki taj zanat i tek će se posle pokazati ko je taj umetnik zapravo. Umetnici se na neki način razlikuju i po tome stilu oblačenja, različitim frizurama i mnogi učenici naše škole mogu da prepoznaju nas likovnjake pošto se razlikujemo drugačijim izgledama, imamo neke čudne frizure ili jednostavno neki svoj stil. Po meni, kažem, umetnost nije samo doći u atelje i stvarati, nego je to jednostavno jedan način života. Tako i po meni odeće ne treba da ograničava jednog umetnika. Da se oblači kako on misli, kako on želi, zanimljivo i nesvakidašnje, što ja volim da praktikujem. Miljanov stil je uglavnom, prvo na pamet vam padne crna boja, pošto je njegova odeća, njegov orman je uglavnom crn i uglavnom ćete ga videti u takvoj vrsti odeće i on voli nakit, voli dugačku kosu, naravno, i po tome ga možete prepoznati. I aksesuar, naravno, to mi je nekako najbitniji i najdraži deo celog oblačenja. Ja mogu da obučem i farmerici i crnu majicu, ali, na primjer, nekim zanimljivim aksesuarom može se da, da se izvuče i to je neki moj stil. Nekad i sam kreira te njegove odeće, ima neke specijalne, ja uvek pohvalim zato što je sve to kreativno i drugačije nije kao svaki ostali. Eto je bitno kod umetnika da se malo ističu da budu drugačiji. Biti ekscentričan u Srbiji je veoma zapravo zanimljivo. Ne bih mogao reći ni da je nešto teško ili lako, jednostavno je zanimljivo. Ljudi sve i više počinju zapravo da budu ekscentrični i da se otvaraju, pokazuju možda svoje neko unutrašnje biće. Samim tim neke možda i neobične kombinacije te prihvataju takav način ponašanja, oblačenja, izgledanja, takvu pojavu. Da otera mrak, na bregu je ki. Široki, pa to je frizura koja je sve druge zaprepastila, ja mislim jedino mene nije. Meni je to skroz okej, ali eto. Većina ne razmišlja tako. Ja znam kada on prođe gradom ili ode u školu, tako da je to onako malo nezgodno, ali sad smo naučili na to. To je u skladu sa njegovim, sa razmišljanjem, sa stavom prema svetu i to ako je u skladu, onda je uvek dobro. Penjem se na breg, da oteram rak. Na bregu je kip.
osjećaj koji mi ispunjam dok fotografišem jeste ta neka sreća, jer pokret, samim tim što se ja krećem i što se sve kreće, je meni nekako uzbudljivo i to je ono što me čini sretnim. Trenutak koji ću ja da ga ovekovečem. Njegove fotografije, koliko su počele u proučavanju prostora i proučavanju emocije koje se nalazi u jednom prostoru, u jednom gradu, između ljudi, šta se nalazi, toliko je evoluirala i postala je nešto što proučava i same ljude, što proučava njihove emocije, njihove misli kroz jednu samu fotografiju. Ono što volim u fotografiji jesu ti portreti, studijski i urbani pejzaž. Imali smo predmet, fotografiju, i tu smo svi uvideli da je to nešto što je Miljanova velika ljubav i naravno pomagali smo mu kada mu je nešto trebalo da nas fotografiše i on stvarno ima talenta za to. I najverovatnije tu dobio neka krila da on ipak ide u tom smeru, ipak je to možda i povezano sa modom i sa svim tim aktivnostima, on što voli, on je izričito kreativan. Fotografija, to je nešto što se on izjasnio da bi voleo da studira kasnije. Podržavam, u svakom pogledu ga podržavam, bilo šta da radi. Drago mi je što je tako svestran. A sad, kako ćemo sa time ili kako će on uspeti, to ćemo videti. Planovi nakon završetka srednje škole mi je da odem na akademiju, odnosno da prvom da upišem akademiju na odsek fotografije. To je nešto što sam otkrio da me jako zanima i da bih voleo da nastavim time da se bavim i u budućnosti. Pa sad to nije do mene gde bih ja volela. Bitno mi je da bude svoj i da nastavi ono ili da uspe onome što on želi. Eto, to je najbitnije, ja mislim. Ne vidim ga nigde u nekom klasičnom zaposlenju ili tako nešto. On prosto nije takva duša, tako da mislim da treba nešto drugačije da radi možda. Miljan je već sada dosta uspešan u smislu da ljudi znaju ko je i saznaće ko je i znaće u budućnosti ko je i mislim da njegova budućnost se ne zasniva samo na fotografiji, samo na umetnosti, nego na mnogo, mnogim drugim stvarima. Film i režiju i pisanje, nije ličnost koja stoji na jednom mestu, on uvek može da ide dalje, uvek može da nastavi na različita mesta.